Interventna neurologija je grana koja se bavi lečenjem krvnih sudova mozga, vrata i kičmene moždine. To je minimalno invazivni način za rešavanje te problematike koja je povezala neurohirurgiju, neurologiju i vaskularnu hirurgiju. Danas je stav u svetu da se u hirurgiji svi pacijenti koji mogu rešavaju na minimalno invazivan način, konkretno kod rešavanja žučne kese, kod rešavanja oboljenja slepog creva, zatim ginekološke neke operacije, sve se one tretiraju i pokušavaju da se tretiraju endoskopskim putem. Što se tiče neuroradiologije, to je još manje invazivan pristup za rešavanje problematike krvnih sudova. Ona se izvodi na taj način što se kroz preponsku arteriju napravi jedan mali rez, uđe se iglom i zatim se preko vodič sajli i katetera dođe do krvnog suda u mozgu, vratu ili kičmenoj moždini i na taj način se rešava problem. Ove intervencije predstavljaju pravu revoluciju i primenjuju se kod nas zadnjih 20 godina. Prema tome, one nisu nešto novo. Mi smo ih uveli u Srbiji zadnjih 20-ak godina i na ovaj način mogu da se rešavaju sva oboljenja krvnih sudova mozga, prvenstveno aneurizme, arteriovenske malformacije, suženje krvnih sudova mozga, suženje krvnih sudova vrata, karotidno-kavernozne fistule, rešavanje embolizacija tumora mozga preoperativno, kada onda neurohirurg u nastavku taj tumor može da reši. I ono što smo imali od zadnjih 7-8 godina, to je rešavanje i lečenje akutnog moždanog udara. Sve ove intervencije otprilike traju pola sata do 40 minuta, znači veoma su kratke. Mi smo uveli da te pacijente možemo da rešavamo i da su oni budni u toku same intervencije. Pacijent otprilike ostaje na našem odeljenju ili u bolničkom lečenju 2 dana, treći dan odlazi kući. Nekada se desi da pacijent ostane duže, sve zavisi od tome da li je došlo do krvaranja pa je rađen kao hitan ili akutni moždani udar pa je malo produženo lečenje. Inače, što se tiče hladnih stvari, svi oni otprilike leže u bolnici 2 dana, treći dan idu kući. Nakon naših intervencija oni su radno sposobni i 5-6 dana nakon intervencija mogu da se posvete, da se vrate nazad svojim radnim obavezama i svom poslu.